Veliki pozdrav za sve, dobrodošli u moj novi video. Jedna od tema koja se sama nametnula po sebi definitivno se tiče mode, ali u onom jednom malo drugačijem smislu. Primetili ste da se ja zbog prirode posla, jel te, često preslačim, oblačim i da imam pa različite odevne kombinacije shodno prilikama i mestima gde se krećem. E sad, jedna priča koju hoću da podelim sa vama i dan danas mi izmami osmeh na lice, dešava se u Turskoj. I to je jedan tekst koji se nalazi na mom blogu, ali naravno mnogo ćete drugačije doživeti kada vam ispričam. Tekst se zove "Ti ćeš stvarno to da obučeš". Imala sam cimerku u Turskoj, bilo je poslovno putovanje u pitanju preko agencije Big Blue, jel te, išli smo na infoturu u Antaliju i dobila sam cimerku koja po svemu bila mnogo, mnogo drugačija od mene. Kad kažem mnogo drugačija, znači vi ne možete da zamislite koliko drugačija. I sada, naravi, navike, potpuno drugačiji pogled na svet, ja kao jedna širokogruda žena u svakom mogućem smislu. I ona kao jedna vrlo svedena, onako, u ponašanju, u željama, u tome kako se izražava, smo bile kao rat svetova. Ali naravno ja sam to izamortizovala, jel te, kao rođeni PR i kao neko ko zna da treba da iskulira situaciju i da dozvoli tom nekom, jel te, sa kim deli životni prostor tih 7 dana, da dozvoli da se ispolji i sve je kod mene dozvoljeno i sve može i ona čuvena priča da sam ja ladovina i da me ljudi zato vole i da sam negde opuštena. I dešava se sledeća stvar. Ja naravno kao neko ko nosi jako kratke haljine, jako to tesno, mislim naravno otišli smo, leto je bilo čisto, da ne mislite da sam luda, da smo išli tamo da pravimo neki cirkus. Naravno kako se puno fotografiše, puno PR fotografija kačem i tako dalje. Nametnulo se pitanje šta ćemo da obučemo za tu neku svečanu večeru. I ja sam sad shvatila da bi neki lavovi tigrovi na tom nekom uzvišenju iznad hotela Mara Dolce Vita bili savršeni za tu svečanu večeru, gde je jednom kolegi bio rođendan i tako dalje i tako dalje. I ja sada, znači, izlazim pred ženu koja je, naravno neću reći o kome se radi, ne bi bilo lepo, nismo više u kontaktu, mislim nismo se posvađala, prosto su nam se poslovni putevi razišli i mnogo je bilo smešno kad sam ja izašla i kad sam onako polu preplanula sa jedno osušenom kosom i nekim sjajem na ustima, sa tim lavovima, tigrovima koji su onako prelazili skroz, jel te, kroz celu haljinu i onda tu bio neki rukav koji je onako prolazio. Mislim, vrlo, vrlo impresivno što se mene tiče, obična klasična letnja haljina, ali što se tiče moje cimer koleginice, kako ja volim da kažem u šali, jedna potpuno nevrovatna odevna kombinacija. I ja sad tu kad stupam pred nju, jel te, sa nekim još karminom koji tu treba da prione i nekim nakitom i sve to tako i izgleda onako bombastično. Naravno, ja znam da za večanje prilike mnogo toga može, a i druga stvar, mnogo toga mogu da iznesem, što opet ima veze sa mojim karakterom. I njeno onako zgranuto lice koje se okreće ka meni i kaže: "Ti ćeš to stvarno da obučiš." Rekao: "Šta mi fali, vi kakva sam lepa lepotica." Rekao: "A ja još ložem, znači nemam srca da joj kažem da je meni to sve super, da ja mogu da nosim i čipku i perije i crveni karbin i leopard dezen i šta god hoćeš, znači, ali da to uklopim i da to bude onako, da nekako, brate, ide uz mene." Jer jednostavno kad se raduješ o životu, mnogo toga možeš da izneseš drugačije i neobičnije u odnosu na ostatak sveta. Tako da ta neka priča koja se tiče mog oblačenja prati me i dan danas. Čak i čujem kad ljudi pričaju o meni, da se prvo uhvate za to kako se ja oblačim, bez obzira da li im se ekstremno sviđa ili ekstremno ne sviđa, to je opet pa njihov problem, što bi ja u šali rekla, ja to ne lečim, kome je lepo, lepo je, kome nije, više sreće drugi put, tako da barem krpica garderobe i mogućnosti da se obučemo danas imamo mnogo. Tako da, eto, jedna slatka pričica, naravno večer je bilo uspešno, imali smo muziku na srpskom, imali smo set fotografija, svako od nas je dobio fotografije koje je ispozirao i koje su onako stvarno jako, jako lepo izgledale. Tako da, komentarisati kako će neko da se obuče u najmanju ruku je, kako bih rekla, čak nije ni nekulturno, nego je dosadno. To vam je isto kao kad bi vam neko komentarisao frizuru ili prosto ulazite nekome u vazdušni prostor koji ne bi trebalo da vas zanima. Onako, prosto nije diplomatski, a možda malo nije ni kulturno, da vam iskreno kažem. Mislim da komentarisati druge ljude ako vas već niko ništa nije pitao nije lepo. Naravno da se nisam naljutila, ali mi je bilo mnogo smešno. I dan danas kad čujem da neko komentariše šta sam obukla i da li bi to trebalo drugačije, ja pomislim, a čekaj, jel tebe neko beše nešto pitao ili ja tu nešto nisam dobro razumela. Poenta ovog videa, oblačite se kako želite, tako da budete srećni, ali da uvek vi budete srećni. Nemojte da zadovoljavate neke druge ljude koji
pa na kraju krajeva i nisu, nisu merodavni u vašem životu. U vašem životu uglavnom bi trebalo da zadovoljite sebe i da budete srećni sami sa sobom i time što ste obukli. Kao ja, što vidite, obukla sam nešto. Ne biste želili da vidite koliko je kratko, drugi put, ali i sada što se tiče oblačenja, to je jedna slatka pričica koju sam podelila sa vama i naravno vidimo se u sledećem videu, pričamo o neke druge Ivanine priče. Ćao!